Христе Боже, расцвети свети, Срцка земля кроз облаке лети, Лети преко небеских висина, Крила чујој морава и дрина. Богом први нерођени сине, Богом ружо, Богом руз Марине, Богом лето, јесени и зимо, Обазимо да се не вратимо. Почасни поздрав! Тигрова реч! Једнога дана кад будеш рањен! Једнога дана кад будеш рањен! И остане од својих на бојном полју! И остане од својих на бојном полју! Тига на бојну! Тига на бојну! Da te rastrgnu na komade! Da te rastrgnu na komade! Zvali sebi metak u glavu! Zvali sebi metak u glavu! I umri kao heroj! I umri!